Sačekat ćemo još malo Milicu da nam se pridruži. Milice, samo da vidim, jel ti je stigao moj zahtev? Jeste. Evo sad ću da vidim, dodajem te. Piši jel funkcioniše. Samo da vidim, Milice, je li tebi možeš da pridružiš pošto sam te ja prihvatila, ali... Pokušavaš, ok. Hajde, sad ću ponovno da probam da te pozovem, ali ne znam, samo da vidim. Evo, zovem te ponovo. A, tu si. Uspeli smo. Jesi. Jesmo, pa ćao. Znaš da sam ja trebala da budem u nekoj šumici, ali evo me u ovakvoj šumici. Meni je ovo prvi live na Instagramu, ja mislim, pa se ne snalazim baš najbolje. Nema veze, ovaj početak je uvek tako turbulentan i ja nikad ne znam, bukvalno kaže ko neki majmunčić klikćem dok ne proradi, tako da svake. Proradili smo. Proradili smo, tu smo. Ćao, dobrodošla, baš mi je drago da te vidim. I meni je drago da te vidim. Prošlo je ba jedno 5 godina, ja mislim. Pa jeste. Inače, sad sam u Švajcarskoj, tako da to smo se i upoznane, ali evo me sad u Švajcarskoj na 2 dana. I u Lozani ili u nekom drugom gradu? Ne, u Bazelu. U Bazelu. Da. Baš lepo. Da, e pa eto, dobro mi došlo na ženske priče. Nekako ideja ženskih priča je, kao što sam naziv kaže, da uključimo razgovore o tome šta znači biti žensko. I nekako mi je važno da donesem raznovrsne glasove. A tvoj pamtim još od kada smo se upoznale. Zato što nekako sam se, sećam se tvoje, zapravo pošto je izašao sad cela priča o porođaju, nekako me to dodatno stimulisala. A i davno smo razgovarali, još da bih volila da se desi ovaj razgovor, ali sećam se i tada kad smo razgovarali, ono što je meni bilo nekako ono, žena, majka, kraljica od prilike. I neko ko je u kontaktu sa raznim dijelovima sebe. I baš sam razmišljala kako bih počela ovaj razgovor i nekako sam htjela te pitam da li je za tebe bilo pre i posle kada je u pitanju tvoja ženstvenost? Da li je bilo nečega, nekog trenutka dok kad si bila nekako od toga razdvojena, pa da si se s tim negde spojila ili je za tebe to bilo uvek prisutno? I pre nego što možda i to počnemo, čisto da ljudima kažeš ko si i čime se baviš.
A, da, to je najteže pitanje odmah na početku. Da. Pa ne znam, meni je jako teško da predstavim sebe i definišem sebe. Ja jesam novinarka po struci, vokaciji, ili sticajem okolnosti, a bavim se različitim stvarima. Istražujem što šta, onako, verovatno će se to otvoriti možda bolje u toku razgovora. Evo me na Košutnjaku, samo sam to htjela da se lociram. I dosta je lepo i za mene čak i neka uređena bašta. Mi neko cveće, neki trkači, udruženje trkača. Uredili jedan deo, to je uvek lepo videti kako zajednica ume da funkcioniše i da uradi neke dobre stvari i za sebe i za sve nas. Zanimljiva mi je bila tema, baš mnogo tvoje live-ove u poslednje vreme, ali sam, zato nisam ni htela nešto htela da razgovaramo šta god od izađe. Kada je ženstvenost u pitanju, ne bih ja je otkrila u nekom trenutku da sam ono prosto menjala od neke spoznaje uopšte tog ženskog, ženskosti, ženstvenosti, kako god to zvali, pa da sigurno imala svoje faze, svetlije, tamnije, lošije, kada sam bila u kontaktu sa tim ili bila u kontaktu sa tim i menjala se u odnosu na to bila je sama, u nekom trenutku postala i majka, samim tim. Dakle, majčinstvo je dosta toga promenilo, životne situacije, ali bih rekla s jednim delom tog ženskog. Samo pošto sam videla da je neko mi je rekao da te slabije čuje, možda da primakneš telefon jer mi se čini Jel bolje sada možda? Da, jeste, mislim da ne pokupi tvoj glas kad je malo dalje. pa to je eksterijer. I kad Da. pričate po tenu audio zapisa. Nema vez. Zapravo nekako i to jeste meni doživljaj da majčinstvo dosta menja, da nešto novo unosi. Ali možda možemo da idemo po tim nekim etapama, šta je ono s čime si se povezivala pre majčinstva i šta je ono što negde se desilo posle toga. Najranjiviji delovi su u stvari ti neki prvo neko osvešćivanje. Neki dani možda pubertetu u stvari, tako kada u stvari možda si žena i kada se otvori i kada se tim se nešto motar, nalazi najbolji što ti se događa. Naročito nešto godine i da rodite i treba da budu posebno nežni i pažljivi. I one sa koliko god je to moguće na tome vrlo delikatne godine. I kad se vratim u taj neke nečeg ženskog sebi, čega postoji i manifestno i materijalno i to kao feedback kod sebe. I onda polako rastiti se sada tome. Dosta specifično u ja prvo rođen. Samo sam čekaj, izvini, zato što mi opet kaže da je loš ton. Ne znam sad šta Možda je, obati da li te ne pokupi. ovako. Da li je sada bolje? Da li me ti čuješ? Ja te čujem, ali kada uđeš u govor, kao da iseče neku reč. Probat ćemo ovako da sam bliže telefonu. Ja mislim da je možda to. Sad te čujem skoro svaku reč. A Odlično. poslednje što sam čula je... Poslednje što sam čula je taj neka ranjivi period puberteta i da je potrebna podrška okoline. I ono što sam zapravo, dok si to govorila, mi je palo na pamet zapravo, ja ne znam koja je razlika, odnosno da si odrastala u tom periodu Crnoj Gori ili si tada već Crnoj prešla. Gori, tako je. Zato sam htjela baš da kažem koliko je specifična i koliko je važna sredina u kojoj se sve to dešava. Mi nas smo naravno prvo Crna Gora kao takva, koja je, znamo svi vrlo,
patrijarhalna sredina, sviđalo se to nama da priznamo ili ne. A ni Balkan se ne razlikuje drastično u odnosu na tu sredinu. I onda biti žensko na ovom podneblju je jedan poseban izazov. U svim oblicima i u svim uzrastima, od tog nekog nežnog prijeda najranjivijeg ženskog, kada stasavaš kao žena i nailaziš na brojne izazove, da ne kažem probleme, često se dešava baš u tom nekom najnežnijim i ranjivom periodu, se dešavaju i neke neprijatne situacije. Povrede, da. Da, i povrede, mislim, to su neka stanja u kojima si kao fizički formirana kao žena, ali daleko si od toga da umeš da se zaštitiš, da si spremna da kažeš pravu stvar, preispituješ se, ne umeš da odreaguješ adekvatno na nečije reči, na nečije česte provokacije. Tako da taj deo pamtim po onako jednoj zbunjenosti možda čak, a dosta je gruba sredina za odrastanje žena, rekla bih Crna Gora vrlo, a onda i a i celo ovo naše podneblje Balkana, ti trenutno nisi na Balkanu, ali verovatno se toga sećaš. Da. I da sam zapravo tu da te pitam, koje su to recimo poruke sa kojima se ti sećaš da si tada odrastala, a koje kad si onako se malo osvestila i shvatila, bože kakav užas. Da. Ima toga ono, nemoj ovo nikako, devojčica ne bi smela da radi, ti si sada devojka, nikako nemoj tako da sediš. Pazi šta radiš, sa kim se družiš, dokoliko sati ostaješ napolje. To je neke stalno ograničenje u kojima ti sad treba. Temo je da se tako oblačiš, pazi da ne isprovociraš nekoga. I to su stalno neke sputavanje, neke ograničenja da ti nešto ne preteraš u svojoj ženstvenosti, u svojoj senzualnosti, u izazovnosti, u bilo čemu. I onda je to stalno neko ograničavanje i sputavanje. Po koje te posle prati celog života, naravno. Onda dolaziš do raznih uvida, osvešćivanja. Ali mnogo vremena prođe u stvari dok ti sebe nekako sasvim prihvatiš i to sve što to žensko, tvoje žensko sa sobom nosi. Nije ništa manje nežna sredina ni kasnije u nekim odrastanju te 20. godine. Naročito je gruba prema majkama, od kojih se opet nešto očekuje, od tih žena se stalno nešto očekuje, neki naročit način ponašanja, da nisi preterano bilo šta, da ne prosto ideš preko neke mere koja je u redu sredini. I stalo si tako prosto sputana i u nekim granicama koje su ti nametnute i onda je mnogo, mnogo prosto važno naučiti ili učiti kroz život, učiti se oslobađanju sa puno načina, naravno. Rad na sebi je jedan od, rad na sebi kroz terapiju ili rad na sebi kroz umetnost ili rad na sebi kroz koji god način je nama blizak ili drag, poznat, moguć, često i moguć, ali ono, tražiti taj, zahtevati u stvari ženski prostor u svakom smislu i na svaki način je vrlo potrebno. A šta ti povezuješ sa ženskim? Odnosno, eto, rekla si ženski prostor. Kakvi bi to kvaliteti bili za tebe koje su nam bili uskrađeni, koje smo izgubili, koje nismo čak ni dobili mogućnost da taknemo i osvestimo i negde imamo za nas kao prostore. Da. Pa ne znam, ono što mogu govoriti opet iz nekog samo ličnog iskustva ili doživljaja. Moje iskustvo je da sam ja dosta davala opet i ovde strah od i da sam sebe... Samo se sad ponovo približi, do malo prije bilo dobro i sad se ponovo da. Dakle,
ja sam prilično zazirala u te osude sredine, šta će ko da kaže, kako će to biti. To ima mnogo veze sa mentalitetom i podneblje sa kog ja dolazim. I onda si nekako u tome odgojen i, ta vrsta oslobađanja mi je bila potrebna. Prosto promišljati te obrasce u kojima smo odrastali, jer to su najčešće obrasci i to su neki modeli življenja i onda samim tim modeli ponašanja. I ne kažem da je nužno i uvek sve loše, neka svako bira kako mu duša traži, ali preispitati obrasce i preispitati naučena ponašanja, možda mi se čini mi se da je to možda najvažnije, to žensko oslobađanje. I da preispitati da li je stvarno ta uloga žene u ovom društvu ta, da je ona uvek u službi drugih, da je ona dobra majka jedino ukoliko je majka žrtva, preispitati to da li je stvarno njena uloga da, i kao samo njeno zaduženje da se brine o kući, o deci, o svom mužu koji da li je sposoban ili je polusposoban da se stara o sebi iako je odrasla osoba stasala i odgovora. Tako da mene zapravo tu nalazim najviše ljutnje i tu nalazim najviše nemira. I to žensko, meni koliko god išla i pokušavala da sad i u ovom live-u idem na tu nežnu priču, na suptilnu priču, na taj ugao, da bi uopšte bilo prostora da žena oslobodi ženstvenost, ženskost, žensko u sebi, ono najlepše, pre svega ona mora biti nekako rasterećena i slobodna i sobom zadovoljna, namirena, u kontaktu sa sobom, sa svojim potrebama. I to je nešto potpuno zapostavlja, što se čak osuđuje u ovoj sredini. Tako da, ta je vrsta borbe, to da niko ne raspolaže pravom na tebe, kogod da je to sve, da je to tvoje dete, ti si naravno tu za svoje dete, ali to ne znači da nisi tu za sebe. Tako da, ta vrsta ženskog je nešto što me što mi u stvari pravi najveći, što mi trenutno, jer potpuno govorim nepripremljeno, najviše mi to dolazi, o tome dolazi da govorim. I mislim da je to negde, ja se osjećam vrlo ganuto time što pričaš, jer baš sam na prethodnom live-u muških priča rekla kako sam najponosnija na to što sam ostala svoja i što sam se nekako dozvolila sebi da moje telo bude moje telo. je nekako, skorije sam gledala, pre nego što sam se ošišala, gledala sam film koji se zove Happily Ever After. I to je priča o ženi koja je u Americi, koja je crnkinja, ali cela priča sa njenom kosom koja je praktično komodifikovana za gledanje. I kako je ona mami rekla, ti si mene učila kako da živim, how to be the person he wants, but you never taught me how to be the person I want to be. Kao, ti si učila kako da ja budem osoba koju on želi Da. i sve na meni je negde komodifikovano za nečije uživanje, Jasno. a ne za moje. Da. Tako da se jako poisto veće, meni je trebalo, ja sam ogroman bes imala kada sam nekako shvatila te stvari. I nekako je zaista jedna velika moć vratiti sebi sebe. Teško je osuđivati čak i majke, iako zato što su i one rasle pod nekim obrascima svojih pretkinja i nosile razne terete. I stvarno mislim da je velika stvar u stvari razumeti obrazac u kom živiš i ukoliko nije dobar po tebe i neko tvoje neposredno okruženje, menjati ga, probati, makar pokušati. I to što si rekla jeste tako. Mi kao da same sebe dizajniramo od malena, počeo od toga da majke uče žensku decu da kuvaju, da bi one sutra umele da zbrinu svoju porodicu. Majke podučavaju svoje ćerke da sređuju kuću, da bi one mogle to da čine sutra u svojoj porodici, jer su jedino tako vrednovane. I ukoliko tako nije, ona se smatra nedovoljno dobrom, jel tako? Nekad je to bilo, mlada je lenja, mlada ne služi svekri, svekrvo. Mislim, to su sve stvari koje nisu tako daleka istorija i koje u nekim delovima ovog podneblja i dalje sigurno žive. I to stalno preispitivanje i dizajniranje sebe u odnosu na potrebe tog nekih
tog supruga sutra ili njegove porodice ili tvoje porodice koje ćeš napraviti i ti si stalno u nečijoj službi. I onda prosto samo jedan otklon od toga, zdravorazumski, ja mislim da je da porodica je zajednica i su nekako svi su jednako u tome, ali ajde svi su jednako u tome, nekako ono što smo dobili kao promjenama, ako smo imali nekakav zadrigli i onako zadrt patrijarhat ranije, a do kog je opet došlo, kad su žene zapravo najviše prava nekih svojih i slobode izgubile sa privatnom svojinom, što je jako zanimljiv podatak. Do onog trenutka kada je postalo pitanje šta je čije, tada su oni izgubile prava, izgubile su prava da nasleđuju, izgubile su prava da posjeduju bilo kakvu zemlju, bilo kakvu, znači to nije u posjedu žene nikada, to je u posjedu njenog brata, njenog muža, njenog oca, a ona se samo seli iz kuće svog oca u kuću svog muža i nikada ništa ne posjeduju. Tako je zanimljivo da recimo pre privatne svojine su slobode žene bile mnogo veće. Da bismo došli opet sada u neko novije vrijeme, nekako mi je nevjerovatno da dolazimo u situaciju kada ljudi onako kažu ja nisam feministkinja, ali i onda to je kao da kažeš ja nisam za, ja sam rasista, ja sam antisemita. To su strašne stvari, ne možeš to reći. Kao to znači da nisi za jednaka prava, da nisi za to da žene zarađuju isto koliko i muškarci na istim pozicijama, da nisi za to da se ravnomjerno dele poslovi u domu, da nisi da si za to da... Jako je dominantna mizoginija, a s druge strane na toliko nivoa, prosto nailazit će još, nadam se, kroz razgovor. Ali ono što mi se čini kao osnovna, a sad jedna, onako dosta jedan neobičan hibrid i dosta težak po tu ženu koja je i majka i ćerka i sestra i sve što treba da bude samo, da li je ona sama, to je pitanje, je ta kombinacija kapitalizma i patrijarhata koji isto je onako strašno, da. Koji zapravo ženu gure u to da se ona bori kao u toj poslovnoj areni sa muškarcima i zarađuje podjednako i tako, ali isto vremeno da bude, to bila je neka anketa sad, opet pričam, to je 2023. godina i anketa je na nekom relativno progresivnom portalu, je kako žene uspevaju da izbalansiraju privatni život i karijeru i tako. Kako nikad niko ne postavi i ne uradi takvu anketu za muškarce? Kako je moguće to? Da nikad niko nije muškarce pitao kako ti balansiraš privatni život i karijeru? Hajde da probamo samo malo da izađemo iz tih običajnih pitanja, da promislimo pre nego što postavimo, naročito ako smo na nekim javnim postavima i imamo priliku da nas više ljudi čuje. I ja odgojam ćerku i onda iz svog ugla gledam ta neka naučena ponašanja, šta je okej, šta je okej. Mislim, baš je onako, izazov je veliki, izazov je u današnje vrijeme, ali ono nekako i lična odgovornost da svako čini što je do njega, ne znam, ili proba da... Izvini sad, dok to govoriš, zapravo, kad si pomenula ćerku, šta imaš osjećaj, da, pošto se dosta tog narativa negde preslikava na vrtić, na škole, na to šta oni očekuju jedni od drugih, kakav je tvoj doživljaj? Da li kroz to vidiš da se nešto malo menja? Ili i tu imaš neki osjećaj da se taj narativ i dalje negde duboko propagira i da je prisutan? Mislim da je vrlo prisutan i da je na ličnih malih borbi situacije da se može promijeniti. Ono što mi se čini da u tim ranjivim sistemskim E, opet da sad gubim. Samo sekund. Samo opet moraš malo se približiš. Izvini. Čini mi se da u okviru sistema i dalje ne postoji razumevanje, nego učimo neke iste obrasce. Ona imala neku predstavu, na primjer, priredbu vrtiću, koja je onako strašno utvrdila rodne uloge i taj narativ je ceo bio dominantan i onako bilo jedva gledljivo, a nekako s druge strane ljudima simpatično. I onda si ti jedini ludak kom je to čudno i koji ne bi želeo to, a nekako još uvijek nije dominantno prepoznato u društvu. I sad, što sam htjela da kažem, mi se ipak novije generacije, a zahvaljujući nekim hrabrim ženama koje hrabro govore o svojim iskustvima,
dolazi do nekih promjena i da mlade žene uče da ne trpe, da mlade žene uče da kažu ne, da mlade žene otvoreno govore o svojim iskustvima i na kraju, mislim, Milena Radulović je veliku stvar uradila. I to je kao bukvalno jedna onako prekretnica, može da se kaže, sigurno jedan bitan onako rez i zarez u novijoj istoriji kada su u pitanju... A to ne mogu biti više ni ženska prava, nego je to više toliko ono neka ono osnovno životno pravo na život, mislim pravo na slobodu i pravo na to da budeš šta jesi, da te niko ne ugrožava. Mislim, jezivo je kroz što ono i dalje prolazi. Da, apsolutno. I dosta je mučno. I onda, ali jeste oslobodila nešto. Ja se sjećam da sam ja tada kada je Milena o tome govorila, prvi put otvoreno sa svojim prijateljicama o tome pričala i da je jako mnogo žena iz mog okruženja sa kojima do tada o tome nisam razgovarala, bile su mi jako bliske, međusobno smo podelile svoje iskustva, svoja ne, u najmanju ruku neprijatna, a često i traumatična iskustva slične vrste. I onda kada se o tome govori, čini mi se da te stvari prestaju da budu strašne, kao i sa mnogo tako teških, mučnih situacija, stvari, onoga što smo doživjeli, generalno ljudska bića, ne mislim sada samo na žene, ali kada se stvari izgovore, prestaju da budu čudovišta koja žive u nama, nego se oslobode i onda više ne budu tako strašne, odnosno ostanu strašne, ali ih nekako otpustimo i damo im neki novi pravac, novi oblik, preformatiramo i možda čak i nešto mudro iz toga izvučemo, ako ne za sebe, a onda za sljedeću generaciju koja dolazi nakon nas. I tako da, eto, u tom smislu verujem da se stvari menjaju, ali da je i dalje jako veliki teret na tom ženskom, kakvo god ona odluči da bude, jeste. Kad govorimo o ulozi majke, šta imaš osjećaj da je to za tebe donelo i na koji način je tebe to promenilo? Majčinstvo je meni bilo onako jedna ogromna promjena, naravno. S jedne strane sam potpuno se osjećala da je to nešto prirodnije, nešto na što sam bila vrlo spremna. Potpuno je sam osjetila taj pun instinkt i snagu kojom nas priroda podržava u tom procesu ka majčinstvu. I čini mi se da sam svakim atomom svojim uspjela da osjetim i trudnoću i porođaj njenu odgoju u tim prvim mjesecima. Ono na što nekako nisam bila spremna je to da je odgajanje deteta tako tim, znači neposredno nakon porođaja, pričamo o toj prvoj godini, da je to jako veliki izazov i da je to ume da bude jako naporno. I o tome ti govore, ali se ne govori, mislim, dovoljno i koliki teret tu pada opet na tu ženu, majku, koja je od koje svi očekuju nekako da je ona uvek na visini zadatka, da je ona tako skočita. Da tu je, što je važno, znati da koliko je važna podrška toj mladoj mami u tom trenutku. Na to nisam bila spremna, na to nespavanje, na taj jako veliki fizički napor. To me onako malo iznenadilo. Ako se dobro sećam, naravno, s druge strane si ti preplavljen tim prelepim emocijama i ti si prezahvala na tom biću, mnogo ti je lepo i odgojaš jedno malo stvorenci, ja sam se tu dobro snalazila. Ali sve to drugo, naročito ukoliko imaš i elementalni sklop te neke žene žrtve koju često mi nosimo kao svoj neki tamo arhetip, ko zna od kad, i onda smo ta žena koja nikad ne da drugima, neka ja ću da je uzmem, ja ću da ovo, ja ću da... Ne daš sebi oduška, ne stigneš da odeš, ono, ne kažeš idem na masažu jer mi treba mi da neko preuzme bebu, da odspavam par sati, na to, to nekako zapostaviš, tako da opet dolazimo na to. Ali eto, to su neki procesi, ali me promenilo, jer ja sam postala ne samo sebi važna, nego gledala sam sebe iz očima svoje ćerke.
u tom smislu. Mi je to bilo, naročito kako je stasavala, kako smo uspostavljale komunikaciju, onda sam nekako videla sebe iz tog ugla. Uz njeno odrastanje sam prolazila kroz svoje odrastanje i učila o sebi i zapravo osvješćivala koliko je taj odgoj bitan i koliko su rečenice koje ja njoj izgovaram važne i one koje su meni dolazile jer sam ih ja slušala, pa da li sam ih samo reprodukovala njoj u nekim situacijama niže pažnje ili većeg umora. Ja jesam imala malo jači izazov u tom odgoju zbog gubitka koji se nama dogodio i zato ne mogu tretirati te neke dane. Prosto moram reći da verovatno ne prolaze svi kroz tu vrstu izazova, ali ili takvog izazova, tako da jeste mi bilo teško. Bilo je dana kad mi je bilo izuzetno teško, jer je sva odgovornost bila na meni, ali nismo tu da pričamo o tome. Ali je, čak i ja sam imala fizički nedostatak partnera, ali čini mi se, gledajući u okruženju, da mnogo žena zapravo ima nedostatak partnera i pored partnera živog. I to isključivanje oca iz odgoja deteta, obratite pažnju, često se dešava da vidite, najčešće ćete vidjeti majke koje gure kolica, čak i kad vidite supružnike, opet će majka najčešće gurati kolica. Zanimljiv mi je taj fenomen očeva koji guraju kolica jednom rukom. To je toliko često pojava. Polu sam ja prisutan. Jednom rukom gura kolica. I ne možemo da koliko god ne želi da prihvatimo, ne možemo da lažemo i da kažemo da je podjednako podeljena ta uloga. Tako da, eto, ja sam silom prilika bila bez partnera, ali kažem, čini mi se da i pored živog partnera puno žena same odgajaju decu. Ja sam, pre neki dan sam baš obratila, posmatram ljude, to mi je neka inspiracija za neki moj rad i tako, naravno za samo promišljanje neko bez krajnjeg cilja, ali eto, kafiću stoje pored nas, to je mala beba, mama nosi malu bebu, pa je spusti u kolica, onda prođe, uzme malo kafe, onda prošeta, tata je sve vrijeme na kompjuteru, gleda na laptopu što se dešava. On ni jednom trenutku nije pogledao tu bebu. On nije imao ni jedan nikakav kontakt sa tom bebom. Ja ne kažem da su svi takvi, ali prosto da je društveno prihvaćeno da je otac nije prisutan u odrastanju djece. I onda samim tim je to majčinstvo koje bi trebalo da bude u većoj meri i uživanje i zajednička neka snaga u kojem odgajaš jedno malo biće da bude zdravo, pravo, je time teže. Prosto ne možeš ni da stigneš da uživaš sasvim u majčinstvu ukoliko je sve na tebi. Pa naravno, mislim ja volim ono što Ester Prel kaže, da nekako je sada na jednoj osobi nešto što je nekada cijelo selo davalo, a sad mi se nalazimo u jednom vrlo momentu gde ne samo da nema sela, nego nema ni eto tog muža, ni podrške, ni... Tako da jasno da taj teret stvarno postaje gotovo pa nepodnošljiv. A htjela sam da te pitam, koji su tvoji resursi bili u tom celom procesu? Šta te je držalo ono, iznad? Gubila sam se, pa sam se tražila. Bilo je tu i kasnije ću se ispostaviti nešto što nisam u tom trenutku prepoznavala, a i nekih epizoda depresije. Vrlo svesno koristim tu reč, izgovaram je neolako. Ali sam iskreno ne znam ni sama, mogu reći u poslednje vrijeme što sam što nalazim kao neka svoja ostrvca. Sada je to neko pevanje ili ples. Velikim delom je bilo u jednom periodu života joga, neko bavljenje sobom, ali zapravo rad na tome da ti sebi daš vremena da uradiš nešto za sebe, da je to u redu, da daš sebi pravo na to vreme. I na šta god da je to, šetnja, fizička aktivnost, ja volim da vozim rolere, nekad to radim, tako neka vrsta ekspresije. Otvorilo se isto samo, vjerovatno to često ode iz nekih tamnijih faza, ali mi je pisanje poezije koje sam sebi dozvolila. Kako se to desilo? Ja obožavam. Kad nekako stanem, tvoja pesma mi je kao neki ritual za dan nekada dođe.
Hvala ti na tome. Nisam ja sam uvek znala i volela da pišem, nisam to nikad na spolja davala jer sam se suzdržavala, dok nije neko poverovao u mene, kao da nisam ja verovala u sebe i u to da tu nešto, da to mogu da otpustim na spolja i da će to nekome značiti, pa makar i samo meni da sam pustila, čak i kad sam sebi objasnila da je to u redu, objavi nešto što si napisala zato što ti želiš da objaviš nešto što si napisala i to je sasvim dovoljan razlog, čak i bez ikakvog daljeg feedbacka. I to je bilo lekovito za mene i dan danas je lekovito i to je jedan moj mali putić sa strane, onako kroz šumu, kroz život, ako imamo glavnu cestu koja ide životom i koja znači te dnevne obaveze, zarađivanje, da bi se preživelo, prehranilo, odvođenje u školu, ishrana i te neke osnovne stvari, a nalazim te neke putiće kroz šumu i alternativne rute, od kojih je poezija jedna od njih, zajednička neka aktivnost sa čerkom, koja je vezana za prirodu ili je vezana za opet neki zajedničku vožnju bajsa ili tako, i to su ti neki putići, ali da pisanje uopšte, a onda i ta sama poezija mi je bila utočište i tu, i onako kad je nešto najteže zna da iscuri i kažem opet kad ga izgovoriš ili kad ga napišeš, kao da ga odvojiš od sebe i ono prestaje da bude i strašno i teško, dobija nekakve druge oblike, postaje deo možda nečeg i kolektivnog, čime si ti malo rasterećenija, možda si dao i neki doprinos, tako da je eto, meni bila i ta neka, i to mi je bilo značajno i važno u celom tom procesu koji je baš bio izazovan. A koji su to ženski glasovi koji su te podržavali? Koje su to žene koje su ti bile nekako baklje na putu? Ja mislim da su sporadično nailazile, da su opet i one bile neke od slučajnih susreta i žena koje sam upoznavala na putu, usput onako u slučajnim situacijama nekim, a onda i neke koje sam čitala i ta snaga iz, kako se to kaže, ženskog pera mi je bila značajna. Margaret Duras, nju mnogo voli, Simone de Beauvoir, onda neke nove, novije, svežije spisateljice, volim Rumenu, volim i Radmila, kako piše Radmila Petrović, tako prosto super su mi sve te osvojene slobode i da, u najviše kroz književnost, naravno i kroz muziku i neki najbliži prijatelji koji su se tu nalazili, koji su mi bili inspirativni, koji mi nekako nisu dozvoljavali da, ili mi nisu dali, podržavali ili bili sa mnom kad je bilo teško ili prosto. Tako da to je nešto, to su neka ženska imena koja mi prvo padaju na pamet. Branka Katić, ona je mnogo važna osoba u mom životu, divna je kao što izgleda i kao što se pretpostavljamo, još je divnija iza svega toga i ona se stvorila kao neka dobra vila u mom životu i velika je podrška i mnogo sam mi na tome zahvalna i bit ću i uvijek zahvalna. Ima Sunčica, moja čerka, ima sa njom poseban odnos i uvijek je tu i za nju, tako da ne znam, eto, ti neki ljudi koji su mi stvarno značili. Često slučajni, a neki koji su tu tokom celog mog života. A kada govorimo o porođaju, mislim, ljudi će moći da čuju to u novom serijalu, ali meni je to bilo vrlo zanimljivo kad si meni pričala kada smo se upoznale. I ja sam nekako tada tebe doživljavala kao ženu lavicu. I baš mi je, baš bih volila eto možda da kažeš nešto i o tome, šta te je u tome podržalo i kako si prosto našla taj unutrašnji osjećaj, ovo je moje prirode. Početak sam trudnoće mi nije bio, nisam odmah znala da ja želim da se porodim kod kuće bez ikakve medicinske opreme, da kažem podrške, jer imala sam medicinsku podršku babice koja je imala više godišnje, više decenijsko iskustvo,
ali da želim u tom okruženju, da želim ja sama da prođem kroz taj proces bez medikamenata. Posle, ja intenzivno sam vežbala u tom periodu, prosto bila sam fizički vrlo, vrlo spremna, s te strane sam imala poverenje u svoje telo. Verovala sam dosta i svojoj mentalnoj snazi da ja to mogu da izguram. Naravno da sam se jako dobro za to pripremala i da sam prošla sve moguće faze, sve što može da se dogodi, sve što, kako izgleda poređaj u prvoj fazi, u drugoj fazi, šta očekujete ovde, kako to izgleda. Prosto prošla sam kroz sve moguće pripreme, čitajući, istražujući, razgovarajući i čak i odlazeći na te neke razne radionice. Konsultovala lekare, jednog od divnih i malo, kako bih rekla, manje rigidnih lekara koji je podržao tu moju ideju da kad je u pitanju zdrava trudnoća i žena koja se sasvim dobro osjeća u svom telu i sa svojim telom i psihom, podrži taj porođaj. Inače je praksa u svetu, jeste u nekim, ajde da kažem, možda sređenijim zemljama, da ne kažem razvijenim jer nije adekvatan izraz, da podrže tu vrstu porođaja. I sad ono što je, ja sam imala podršku. U Engleskoj je interesantno, to je meni bilo baš lepo, znači u Engleskoj postoji znači sobe koje su kao za prirodan porođaj, ali onda bolnica na nivou ispod. Tako da ako se nešto desi, ti možeš da može da se reaguje pravovremeno, ali čak šta više je apsolutno praksa da se porodiš prirodnim putem. I da imaš kontrolu nad time, da nije nekako... Da ti ne oduzmu iskustvo, jer to je tvoje iskustvo i to je tvoje bebe, porađa se tvoje telo. I onda kad se neko sistemski otuđi potpuno taj porođaj od tebe same, kažem, ja stvarno želim da podržim izbor svake žene i svaka žena najbolje zna šta je za nju najbolji izbor. I uopšte nisam... Ne propagiram nužno, ja samo zahtevam drastično bolje uslove u porodilištima za žene i da su one prilagođene potrebama žene, potrebama bebe, a ne pojednostavljivanju prakse i ubrzavanju, zato što je malo porodilište u Srbiji ili u Beogradu i onda ajde da ubrzamo što pre i da to počnemo da štancujemo. Prosto mnogo više poštovanja i mnogo više ljubavi mora da se pristupi sistemski tako nečemu. Porodilište nije bolnica, porodilište je mesto gde se rađa novi život, to je gotovo svetilište. I kako smo došli do toga da toliko ponizimo tu praksu, ja stvarno ne znam, ali ja sam, kažem, bila strašno uplašena odlaska u porodilište i pratila sam svoju trudnoću, znala sam u svakom trenutku pred sam kraj svaku fazu, kako beba, da li je sve u redu, da li se beba namestila ok, da li je glavica okrenuta kako treba, da li je to, ide ka tome da bude jedan zdrav porođaj, i tako je bilo, naravno. Kažem, ja i dalje nauku verujem i verujem da, ali ono, mislim da ono mora biti u službi dobra, a ne u službi procedure i institucije. Objektifikacije. Pa da. I onda da ti proješ, to je stvarno jedno čart, onako, uzvišeno je, važno i veliko iskustvo, porođaj je stvarno izuzetan događaj. I proživati ga na najlepši mogući način, koliko god je to moguće, kaže, taj bol postaje manje važan u odnosu na to kroz šta ti prolaziš. I naravno, to ne bi bilo sve moguće, da ja nisam imala i podršku partnera, i jedino sam tako mogla biti apsolutno sigurna, on je prosto podržao. A često partner ima to isto izazov, zato što on nema baš nikakvu kontrolu nad tim, on je taj koji tebi treba samo da kaže ok, ja verujem u tebi, verujem da to možeš i bit ću tu za tebe. I njegova uloga je time se završava, ali je najveća, mnogo važna i velika. Sve drugo je tvoj neki unutarnji proces i taj mir, tišina, polumrak koji ti zapravo dobiješ i taj osjećaj bezbednosti i sigurnosti jer si u svom domu je nezamenljiv. I samo mogu da se desilo da sam završila u medicinskim uslovima, da sam zapravo završila u porodilištu, ne bih sigurno se dvoumila da li da
da dobijem tu epiduralnu anesteziju pod neukama, pod specifičnim određenim položajem u kojem moram da ležim, sigurno ne bi prošla tako, kako bih rekla, ne bih išla na tu romantiziranu verziju porođaja. I stvarno mogu reći u redu, ispalo je stvarno sve jako lepo. Mnogo sam srećna kad se sada setim. Bila je ta neka bezbrižnost tog perioda mog života koja mi je davala veru u to da će sve biti kako treba i sve bilo zaista kako treba. Ono na čemu sam posebno zahvala, ja sam od prvog trenutka bila sa svojom ćerkicom, nas troje smo zajedno spavali u tom krevetu te prve noći. Prosto to su neke stvari i nismo se više odvojile, one vrlo brzo, uspostavili smo dojenje. Čarobno, eto. Prosto čarobno. Da li to bilo želela bih takvo iskustvo svakoj ženi. Eto, to je to. I ono, i volela bih da sistem ima sluha za tu vrstu potrebe i žene i bebe. Baš mi je ovo onako, baš mi je, i tako sam se osjećala i prvi put kad si mi ovo pričala, ali volela bih da čujem šta imaš osjećaj, pošto je i samo da proverim i vrijeme, pošto si mi rekla da uskoro mora da ideš. Čemu misliš da smo još oduzeli svetost kada su u pitanju odnosi? Da, pa dobro, i to bi bio negdje moj odgovor. Ali ima jedan važan segment. Pripomenuli smo seksualnost u kontekstu ženstvenosti i tako dalje. Kada pričamo o muško-ženskim odnosima, mislim da je tu oduzeta svetost. I da je recimo i tom samom primom da je prilično banalizovan, da je od nečeg što je onako nam najlepše dato kao ljudskim bićima za razmenu neku, da mu je oduzeto i poštovanje. I kako god mi, kažem, mi u tom seksualnom odnosu čak ne moramo nužno, ne mislim da ga vezujemo samo za isključivo ljude koje ili sa kojima planiramo budućnost, ali uvek imati poštovanje za tu drugu dušu sa kojom razmenjujemo i u nekom drugu taj sve. Mislim da smo to banalizovali veliku većinu kao što je ljubav, veliku većinu razmena na te vrste i da se to i da i na tom momentu žensko shvati da je u službi muškog, nego sebe, svoje seksualnosti, svog uživanja, apsolutno ima pravo. I onda i da u tom odnosu zadovoljavajući jedne druge nekako umu i to, mislim, prosto drugom, ali da činimo i sebi. Da. Samo opet nešto nisam čula, ali čula sam ovaj glavni deo. Da polako zaokružimo, htjela sam da te pitam, da li ima nešto što imaš osjećaj da ovdje nekako nismo takle, a bilo bi ti važno da pomeneš kada su u pitanju ženske priče. I možda koje bi pitanje postavila sljedeće ženi koja će biti deo priče? Da, sad je baš. I samo približi ponovno, pošto sad je opet nešto. Čini mi se da smo pokrile onako dosta važne teme i zagrebale. Nismo možda ulazili u dubinu, možda smo pojeli onako par meni važnih stvari. Mislim da su one govorile iz mene, čak i kad ja nisam planirala o njima da govorim. Volela bih da čujem možda od sljedećeg gošće. Šta misli možda eto baš o ovoj posljednjoj temi, o toj banalizaciji seksualnosti i o tom nečemu čarobnom što nam je dato i čime raspoložimo, a što je svedeno na neku puku, onako kao praktično fizičku aktivnost. Tako da eto, to bih volela sreća. Ti sam mnogo promislila. Jel imaš ti neko pitanje za mene? Za tebe, da. Pa eto, volila bih samo da čujem u kojoj meri uspevaš da spojiš radove, odnosno tvoje istraživanje na polju nauke sa tvojim istraživanjem na polju i ove pomalo ezoteričnog nekog pristupa i tako kako se to spaja i kako to postižeš.
Iskreno, to se još integriše. Još uvek imam malo u ezoteričnom sramotu da govorim o nauci, a u nauci sramotu da govorim o ezoteriji. Pa onda još uvek pronalazim reči za to. Mislim da mi trenutno fale reči, zato što su meni ta dva zapravo neodvojiva i uvek bila neodvojiva. I prosto mi je žao što su se nekako razdvojili, da kažem, vremenski, jer baš ti si jednu lepu stvar rekla. Nauka treba da bude u službi života i u službi poboljšanja kvaliteta života, a ne da mi budemo u službi nauke. I ona i jeste primarno takva i ono što mi je još žao što je nauka svedena na jedan vrlo mali set, da kažem, alata kojima se koristimo, a zapravo narativni, mislim, fenomenologija kao naučni pristup, narativni pristupi, antropološki pristupi životu nekako su postali nenauka, što mi je jako žao, ali u meni su one integrisane i sada tražim način da zapravo da nađem reči da ih negde više ne cepam ni u tome kako se predstavljam, ni u tome kada kažem ko sam, da li sam terapeut, da li sam naučnik, nego prosto da istraživač života uključuje istraživanje psihije, istraživanje fizičkog sveta i istraživanje projektivnog sveta i tako da ne bih rekla da sam psiholog, moram da priznam. Ali osjećam da sam blizu. To je divan, ima jedno mesto ženu i da će govoriti i u drugim poljima imati Opet te ne čujem, izvini, samo se malo približi. žene u nauci i što više žene u nauci, jer će dati upravo taj suptilniji pristup, jer mislim da je i pristup nauci dosta bio onako muški i egzaktan, i Apsolutno. onda je okej da uđe malo i drugog načina promišljanja sa drugog mesta. Kamo sreće da u svetu uđe malo ženskog promišljanja, jer svedočimo, a ne možemo da ne pomenemo, i bit ću tu stvarno kratka, jer mislim da smo izbombardovani koliko gazdnim informacijama, oni jadni, i ne možemo mnogo da pomognemo, ne možemo mnogo da učinimo, a moramo da ne možemo da ne pomenemo. Rekla bih samo da i taj rat je onako vrlo muški princip, i da možda i ta neka ženska mesta na pozicijama moći, te vrste moći, bi učinila ovaj svet srećnim i boljim, kao i nauku i život uopšte. Mislim, ja se slažem za nauku, ja sam imala jako težak put kroz nauku i baš zbog tog muškog principa i ja sam imala ala Milena momente u poslednjih 5 godina i prosto mi je bilo fascinantno da je 2023. godina i da se ja nalazim na nekom velikom mestu, a da se zaista susrećem sa potpuno neprihvatljivim stavovima. I ono što je meni žao je i to je nešto što stvarno hoću i da pišem o tome i pisaću, da mi zaboravljamo da podaci nisu sve i da mi smo i dalje bića koje pričaju priče i da je znanje samo priča koja je preživela i da onaj koji definiše priču je onaj koji ima moć. A danas se negde govori o nauci kao idealu koji apsolutno za sve, a zaboravljamo da je nauka nešto, mislim, mi smo u nauci imali, ja sam baš skorije htela da pišem taj članak u kome smo pisali, znači postoje tri Nobelove nagrade koje su dodeljene za potpuno netačna otkrića. Znači potpuno netačna otkrića. Znači, zaista je, znači podaci nisu sve, interpretacija je sve. I nekada je ono što je ono što treba da nikada ne zaboravimo da smo mi nekako stalno priča iznova. I da je važno učiti kritičko razmišljanje, da možemo da posmatramo te priče, da znamo da su samo priče i da podaci nikada nisu cela slika zato što nema dovoljno. I da to uvek može da se razume, preradi. I zato nekako mi je jako važno da prenesem kao naučnik taj deo mene, da prenese tu poruku
da nauka nije Bog i da ne treba da je zamenimo za religiju. Tako da je to isto jedan jako važna stvar koju nisam, baš ti hvala na ovom pitanju. Nisam čak ni imala prilike da Pa ne, to izgovorim zanimljiv ovako je na takvom spoj, mjestu. da. To baš je zanimljivo. Da. Ništa, ne znam koliko, ako imaš još par minuta, ako imaš još nešto da dodaš, ja bih rada da čujem, Mislim da ako smo ne... lepo ispričale i nekako u ovom bih tonu i završila. Ako se kaže, hvala ti na pozivu. Uštinula sam malo vremena i provela malo vremena u šumi, značilo mi je, ne znam da li su ljudi, da li je do njih stigla lepo vibracija. Da je na se dotakli malo Da. Ja mislim da smo jako važne teme dotakle i sigurna sam da će biti još prilike da se sretnemo i radujem se da te vidim i fizički. Hvala svima koji su nas slušali. Isto, čao. Hvala. Ćao, čao.